Gospodin Dragan Đorđević, dobar dan. Generalni direktor JKP, je li tako? Jeste, Beogradski vodovod i kanalizacija. Sam nešto omanuo ovo dan. Ovog puta, prošli put sam se malo mučio oko titule, je li tako? A sad nisam. Nastavljamo priču od prošle nedelje. Gospodin Darko Glavaš. Dobro jutro, dobro jutro svim gledalcima. Pa jeste, rekli smo prošlu emisiju, stavljamo zarez, jer samo smo počeli priču o vodi. I da ne bismo tako olako prešli preko toga, jer znači uz sve to da li je voda i koliko je voda gradivni sastojak svakog organizma, ali da je to naš resurs, kako ga koristimo, kakvi su nam planovi i uopšte znači da zaokružimo jednu lepu priču o Beogradskom vodovodu i kanalizaciji. Spremio sam, zahvaljujući vama, direktore, dobio sam na vreme tu neku flash memoriju na kojoj je bilo puno fotografija i video pokrivalica. Te ćete, dragi gledalci, ne znam gde ste sada, tamo ste. Dakle, imate priliku da vidite šta se radi i ono što je strašno značajno u ovom trenutku, najznačajnije možda upravo polaganje te kišne kanalizacije, ako se to tako kaže, kada je Kalemegdan u pitanju, tvrđava i veoma zahtevan jedan posao, vjerojatno iz više pravaca kad se posmatra. Pre svega, gledajući te snimke juče, pripremajući se za ovu emisiju, videh koliko tu mora čak precizan da bude. Tamo su svaki kamen, svaka cigla, svaki detalj tamo mora se čuva i da se bude strašno obazriv, jel da? Jeste, tamo je, da kažem, postojalo više tih nekih ograničenja. Prvo ograničenje je to što znamo Kalemegdan kakav ima istorijski i trenutni status kao spomenik i kao zaštitni znak Beograda. To je, da kažem, glavno ograničenje, a drugo ograničenje je sam izgled terena koji nameće da skoro 70-80% radova koji su izvođeni su ručno rađeni i sa jednom specijalnom mašinom koju smo, zahvaljujući, tu moram da pohvalim Beovode, izašli u susret i dali nam tu mašinu da bi mogli da te radove privodimo kraju. I ono što ja želim izuzetno sada i na ovaj način da se zahvalim svim ekipama iz Beogradskog vodovoda i kanalizacije, odnosno kanalizacije koji su učestvovali u radovima na izgradnje ove kišne kanalizacije koji su stvarno izuzeta napor u svim vremenskim uslovima i privode ovaj posao kraju u rokovima u kojima smo i dogovorili. Ja bih zamolio, hvala vam, ja bih zamolio našu režiju da nam sada polako ilustruje ovo o čemu pričamo. To je broj 1, broj 2 i bogami broj 3. S tim što su prve dva broja fotopokrivalice, a broj 3 je video. Ajmo redom. Ajmo redom da malo gledamo dok pričamo o Kalemegdanu i o radovima. Ovo je već, čini mi se... Ovo je polaganje cevi kroz tunel. I ovdje baš vidimo koliko je komplikovano, znači da se ove fortifikacijske prepreke savladaju. Vidimo i dubine na kojima to mora se radi i koliko su to u stvari mali prostori u kojima se sve to dešava sa mašinama koje su manjih kapaciteta da bi mogli uopšte da urade to što treba. Naravno, ne smemo da zaboravimo da je tu sve vreme sa nama bio i stručni nadzor od Gradskog zavoda za zaštitu spomenika, jer sve ove aktivnosti, to je ovo što je i direktor istakao, obavljamo organizovano. I naravno, ono što je najvažnije, komunalna preduzeća uvek zajednički sarađuju kada su ovakve, jer ovo je pre svega kulturno nasleđe našeg naroda. Kulturno nasleđe koje opet u to vreme nisu postojali kanalizacioni sistemi kakvi su sada, a ne smemo da dozvolimo da se dalje devastira spomenik. Jesu. Kad pričamo o preduzećima, znači o jednom timskom radu, ovde moram da također napomenem da nam je i Beogradsko zeleno isto tako bilo kao jedan od ključnih pomagača, tako da kažem, u cijeloj ovoj priči, da bi ovo mogli da izvedemo do kraja, pošto nismo mogli mi sve radove da radimo, niti smo specijalizovani za sve vrste radova. Tako da ovo je jedan pokazatelj šta znači jedan dobar timski rad, kako se tiče same ekipe u kompaniji, tako i timskog rada u saradnji među javno-komunalnim preduzećima u Beogradu. Adekvatnim odvodnjavanjem uopšte ovih atmosferskih padavina sa celog prostora tvrđave, ona se dalje čuva, to jest sušimo praktično ceo taj prostor. Jeste. I naravno, važno je reći, ovdje je trebalo savladati izuzetne visinske razlike, jer od najviše kote do najniže kote visinska razlika je negde oko 45 metara.
ako gledamo, to je znači jedan lep soliter. Gospodin Đorđić, je to ta mašina? Jeste, ovo je ta mašina, znači koja, da kažem se, tako da kažem, prilagođava tlu na kom se nalazi. Svaki ovaj deo mašine je, da kažem, za sebe. Tako da je to jedna mašina koja nam je dosta pomogla. Evo, vidi se i ovde, znači na kojim usponima ona radi i na koji način. I uskoro ćemo imati, evo, vidimo ovde taj visinsku razliku, dole je ovaj reka, a onda vidimo uspon na tvrđavu. Pa evo, 45 metara, to je visina zgrade od 15 spratova. Pratova, barem, da. Imaćemo, kažem, i video pokrivalicu, pa ćemo i vidjeti kako ona brekće i kako to sve izgleda uživo uskoro, a ovaj, dotle ovaj, da još malo prozborimo. Gledajući ove fotografije, one nam uopšte ne smetaju da se malo pozabavimo i nekim drugim pričama kad je vaše preduzeće u pitanju. Pa da krenemo malo i o tome. Pre svega da vidimo strategija razvoja, principu strategije. Da, nas očekuje, Beogradski vodovod i kanalizacija očekuje veoma dinamična 2017. godina. Kako se tiče znači, vodovodnog, tako i kanalizacijonog sistema. I mi, znači, pored isto tako ove 2016. godine koja je već pri kraju i gde već sabiramo, odnosno popularno rečeno sumiramo neke rezultate i šta smo sve to radili. Pre svega treba da istaknem znači da ćemo nastaviti na rekonstrukciji pre svega vodovodne mreže u sledećoj godini, gde predviđamo negde oko 70 km rekonstrukcije vodovodne mreže, tako i izgradnju u saradnji sa direkcijom nekih novih vodovodnih mreža. Tu je regeneracija, znači 8 bunara u sledećoj, reni bunara u sledećoj godini i pored 4 koje smo radili ove godine. Šta to znači? To znači da ćemo povećati količinu nove, kako narod kaže, izvorske vode, što će, da kažem, na mestima gde postoji problem sa vodom, ta nova izvorišta, odnosno regenerisana izvorišta, dati nove količine vode. Onda je tu u izgradnja takođe novih kanalizacionih mreža po Beogradu. Tu pre svega mislim na izgradnju kanalizacije u Borivoje Milojeviću, Rakovici, zatim u Vinogradskoj ulici, izgradnja cevnog kanala u Sremskoj ulici koja se nalazi znači, u okviru proširenja pešačke zone i strategije koja, tu će Darko možda malo da kažem to jasnije, da kaže gde mi praktično silazimo na reku, ono što je višegodišnji, da kažem, san svih onih koji žive u ovom Beogradu, a to je da sa Terazija mogu jednom pešačkom, bez saobraćaja, da siđu dole do reke i da se prošetaju. E sad ovde moramo da stavimo jedan zarez, pošto upravo kažu iz režije da imamo nekoga na vezi. Tačno tako, izvolite. Dobar dan, poštovanje, pozdrav sve trojici. Pitanje za gospodina Đorđevića. Da li on ima proračun, naravno, vjerojatno da, koliko oni dnevno ili na mjesečnom nivou potroše hlora, jer Dunav je pun, to znamo, mulja, zemlje i svašta nešto taloga. Za gospodina Glavaša, šta je prošli put rekao za vodotokove Dunava? Ko je to gađao njih, neka definiše i čuvao ih je da se vodotokovi za pitku vodu zagade? I gospodin Glavaš kao mlađi zna da je tu podno Kalemegdanski zidina sahranjeno po nekim procjenama od 200 do 2000 plutajućih mučenika Jasenovca. Pa ajde da čujemo ko je to gađao, Darko, to i koje godine je to bilo, imenujte, prijatno. Ja nešto ne sjeti baš pretjerano ovo što je gospodin Peđa želeo da postigne ovih pitanjima, ali vjerojatno vi znate, momci, pa da čujem gospodine Đorđeviću. Pa ovo pitanje što se tiče hlora je onako, da kažem, prilično uopšteno pitanje. Znači, čega to zavisi? Kvalitet vode, varira ta količina? Da, varira količina. Prošli put kad smo pričali nešto o kvalitetu, odnosno kad sam ja objašnjavao kako se vrši ispitivanje kvaliteta vode i dobro, koliko je voda kvalitetna u Beogradu, nismo rekli jednu stvar, a to je da je voda koja se koristi iz Save i Dunava variabilnog kvaliteta, znači promenljivog, ali da
ta variabilnost ne utiče na finalni kvalitet vode. Mi ovde ne možemo da pričamo samo o hloru. Pretpostavljam da gledalac to pita iz razloga zato što je to najpoznatija hemikalija. Postoji tu mnogo još drugih nekih hemikalija koje se koriste u proizvodnji vode, a koje nisu samo hlor. I ta, pričamo o nekoj količini sada, kako to izgleda na dnevnom nivou je onako, bi bilo vrlo paušalna stvar. Znači, to jednostavno samo zavisi da... Samo da podsjetimo Makiš 2, pošto ćemo se još jednom osvrnuti na Makiš 2. Između ostalo, znači, naš vodovod i kanalizacija je sa Makišem 2 praktično uveo i ultraljubičaste filtere. Tako da se samim tim i smanjuje količina hemikalija koji se koriste. I to jeste ona strategija o kojoj smo krenuli da pričamo i to je važno znati. Znači, to jesu skuplje metode, to su metode na koje prelaze svi veliki gradovi, ali to je metoda koja je dugoročno daleko isplativija. Jer, znači, u startu je skupo otvoriti jedno takvo postrojenje, ali posle toga postrojenje živi samo i iz godinu u godinu troškovi padaju. To je ono što je važno reći za vodovod. Da, i ono što još želim da napomenem, znači, ako je pitanje bilo eventualno u smeru koliko je to... Opasno ili nije, ja sam i prošli put napomenuo, znači da se, na koji način se vrše kontrole kvaliteta vode, znači u tri tačke i da se to radi u skladu sa pravilnikom o ispravnosti vode, znači tačno su predviđena doziranja, na koji način se ona rade, pravilnik je u skladu sa direktivom Evropske unije. Upravo sam teo, bravo, pročite li se im pitanje. Sa kim se mi tu pravimo te paritete? I sa preporukama Svetske zdravstvene organizacije. Tako da, znači, tu su stvari apsolutno pod kontrolom i nema nikakve bojazni da će se koristiti neke hemikalije u većim količinama nego što je to dozvoljeno. Znači, sve se strogo kontroliše i vodi se račun o tome. To vas pitam i vi ste odgovorili već, ali sam upravo to htio, zato što standardi su vrlo jedna fleksibilna varijanta. Imali smo ovde i iz Gradskog zavoda za javno zdravlje, kada smo takođe vodili ovu priču o vodi, kada je doktorka baš skrenula pažnju na to na koji način, jer vodovod i kanalizacija nije praćen samo od strane grada i internih laboratorija, on je praćen i eksterno, pošto je, znači, opet vraćamo se na početak priče, zašto smo i priču o vodi produžili na dve emisije, znači o strateškom resursu. E sad, ima jedna stavka, prošli put smo pričali o NATO-u, to je o NATO bombardovanju 90-ih godina, tako da jeste, ali sad smo se vratili na drugi svetski rat, tako da, mislim... Idemo unazad, doktora. Idemo unazad, jeste, ali činjenica jeste da ako pričamo o 90-im godinama i o ratovima na teritoriji bivše Jugoslavije, da se dosta vodilo računa o tome da se ne unište vodoizvorišta. Jesu. Apsolutno vodilo se računa o tome i to jeste po onim podacima, imajući opet u vidu međunarodni značaj svaki od naših reka. Tako da ne znam šta je naš gledalac hteo da kaže, posebno ne znam šta je... Hteo je da kaže da su tu sahranjeni leševi koji su plutali Savom i Dunavom, iz Jasenovca. To je bio razgradivo, mislim, nažalost... I onda kaže da su tu negde podno upravo ovih tvrđava tu... Ja ne znam, kako to vezima sa vodovodom? Ne, ali ako se vratimo nazad i ka Velikom ratnom ostrovu, znači prvo Sava i Dunav su mesta, ako gledamo opet i kod Slankamena, gde je cela jedna vojska praktično izginula. Jedna vojska, to ako se vratimo već u 15. i 16. vek, znači... I nećemo dalje, borbe sa Turcima. 15. veka, idemo sada, ako se slažete, gospodine Glavaš, da čujemo ko to želi da se uključi u ovu priču. Izvolite, halo. Dobar dan, Neš. Dobar dan. Pozdrav vama i gostima. Pa jedno vrlo interesantno, prvo kratko pitanje da mi ne odgovori onaj od dva gosta koji zna, pa ću onda dati komentar. Da li neko od vaših gostiju zna da li se u Nemačkoj pije voda sa česte? To je vrlo kratko pitanje, zna ili ne zna. Da li se u Nemačkoj pije voda iz česme? Sačekat ćemo se javiti gospođa iz Nemačke koja će vjerojatno se javiti. Kažete vi. Ne pije se voda sa česme, zato što nije... To je tehnička voda, dobro. E, sad mene interesuje sledeće. Vrlo milo mi je čuti što smo mi, što se tiče tehnologije prerade voda iznad Nemačke. Mi smo u stanju da preradimo Dunav, koji je sigurno manje čist u Srbiji nego kod njih u Nemačkoj ili tamo zire. Mi smo u stanju da prečistimo tu vodu, nama je ispravna za piće, a vidite, oni sa svim svojim novcem i svojim tehnologijama to nisu u stanju. Vrlo interesantno ovako, samo moje razmišljanje je ništa drugo, nemam nikakvih insinuacija. Hvala. Aha, samo poredite, da. E, ali mi ne pijemo dunavsku vodu, nego savsku vodu.
Razlika znači, je... samo jedna napomena za naše gledalce. Znači, voda koja je na vodozahvatu Makiš odakle savska. Najviše vode ide, je savska voda. Čujete ovo? Tako da, tek posle Beograda Sava praktično se uliva u Dunav, tako da od tog momenta i zato... Ajmo da pojasnimo. I zato i jeste uzeta savska voda koja je daleko čistija, jer to je ono što znamo, znači tako je uvek bilo, da je savska voda daleko čistija nego voda iz Dunava i vodozahvat je na reci Savi. Dakle, to je sad ono što je logično. Jeste. Dunav stiže... A onda, ako pričamo o podzemnim vodama, i to je jedna divna stvar za Beograd, to smo baš imali kad su bile tu sa nama JVP Beograd vode, da Beograd praktično leži na 11 ili čak 18 reka. Ako gledamo širu teritoriju grada Beograda i sve ostale potočiće, tu imamo negde oko 200 i nešto potoka. Plus ove podmornice koje smo već pomenuli. Tako da mi ležimo na jednom vrlo interesantnom području. Onda teritorija odakle uzimamo vodu iz Reni Bunara, to je mahom peskovito tlo. Znači sam prirodni filter. Gde samo se praktično prirodno filtrira, jeste i ima izuzetno jake podzemne izvore kako geotermalne, ali to je ono, imat ćemo neko od narednih emisija sa nama, jer to smo i pomenuli, baš vezano za nove tehnologije, obećali smo da će doći gradski urbanista, pa korišćenje geotermalnih izvora to, za te potrebe. Da, režimo na jednom jer rubu, to nije trenutno posao kojim se bavi Beogradski vodovod i kanalizacija. Beogradski vodovod i kanalizacija se bavi znači proizvodnjom vode iz Save i sa Reni Bunara i naravno odvođenjem svega toga što proizvedemo i svega toga što padne. Imamo ono Beogradski vodovod i kanalizaciju. Ja ću da se posle zakačim za i kanalizaciju, samo prvo naš gledalac, može? Izvolite. Izvolite. Halo. Halo. Dobar dan, poštovanje. Nešo gostima. Posebno ću da pozdravim gospodina Dragana Đorđevića, da mu se zahvalim na povesti koju sam dobila. I reći ću nešto o vodi. Mi smo nekada čuveni Sava Perović, je preporučivao deci da piju našu savsku vodu, a ne flaširanu vodu bebama koja je uvezena iz Nemačke, navodno da je bolja. To garantujem životom, znači odgajili smo decu na našoj vodi. Nikada nije bila zagađena. Još jedno, mi ne umemo da posmatramo, gospodine Glavaš, naš Beograd. Opisaću kako ja vidim Delijsku čestvu, odnosno na promenadi. Ako je gledamo sa strane, mi ćemo tu da vidimo gugutke ili grlice. Tu ćemo da vidimo i Svetu Petku ako hoćemo, ili ćemo da vidimo pokriveno prijatelja kuče ili mače. Sa sledeće strane, ne znam ja, ne mogu da se setim, ali svaki spomenik nosi simbol, vrh je, možete da ga vidite kao svetiljku ili drugačije, znači ne znamo da posmatramo ni spomenik ispred Cvete Zuzorić, ni nigde, treba da poradimo ujutru, da vidimo, pa da čuvamo Beograd, a ne da se dešava ovo što se dešava na novoj magistrali. Ovo je sramno za nas i bruka jedna, a mi ćemo to sve da platimo. Ne može da bude NN. Želim vam sreću vodovodu, a ja sam u Paroviću gledala kako se ispituje da li je voda čista ili nije posle ispiranja cevi. Srdačan pozdrav i veoma sam nesrećna zašto se ovako dešava da ne čuvamo bar nešto za našu decu. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam puno. Hvala puno, ova naša gledateljka... Verna gledateljka, putujući praktično i reporter i uvek skreće pažnju na prave stvari i opet... Nešo, hvala tebi što imamo mogućnost da skrenemo opet pažnju na sve ovo, jer evo, s jedne strane pomenuli smo kakva se neprijatnost desila na tek otvorenim infrastrukturnim radovima koji su od vitalnog značaja za našu zemlju. To je van pamet. Videli smo one jadne životinje koje su
ničim izazvane stradale, a opet ja bih otvorio jedno pitanje, baš kad pominjemo infrastrukturu našu komunalnu i stalnih krađa u sistemu. To smo više puta opet apelovali, jer to su stotine slivničkih rešetki, to je stotine poklopaca. Evo, gospodine Đorđeviću, malo i to da prokomentarišemo koliko to šteti praktično komunalni sistem. Pa, pre svega je šteta što se nanosi, da kažem, velike materijalne štete, znači dešava se da stradaju vozila i tako dalje, ali ono što je možda još značajnije, to je da se vrlo često dešava da tim krađama slivničkih rešetki, poklopaca i tako dalje, iz nekih sitnih materijalnih interesa se dešava da je ljudi povređuju se, tako onda pretrpe i neke psihičke, imaju neke psihičke probleme zbog toga, jer ako idete ulicom pa odjednom upadnete u neku rupu, onda to baš nije, povredite se, normalno da se uplašite, tu su naravno i stari ljudi i deca i tako dalje, tako da to uopšte nije jednostavno i mi tu radimo stalno na tome da sve ono što evidentiramo, zamenimo sa novim, znači stavimo nove poklopce, slivničke rešetke, a tu su nam naravno i naši sugrađani od veoma, veoma bitni da nam skrenu pažnju, jer se dešava u nekim ulicama koje mi ne možemo da vidimo jednostavno, da postoji taj problem, nam signaliziraju i to onda mi završimo. Imamo još nekog pored telefona, kako smo mi da, interesantno ovdje servis građana, gledalaca, predlažem da oni uvek imaju prioritet, tako? Uvek. Ajte vi sada, dobar dan. Dobar dan, Nišo, vama i gostima. Imam jedno pitanje za gospodina Glavaša, u stvari dva. Prvo je, nedavno sam pročitala da većina izvorski ovi česma, recimo Topčiderska ili to, da nije ta voda za piće, a nekad smo najviše voleli da odemo da uzmemo s flašama tu vodu, da li je to tačno? Drugo pitanje vezano za ovo što se krade, kablovi pa se nosi i prodaje. Zar ne može da se onaj čovjek koji kupuje te otpad, da se on ne može da kazni? Pa onda neće, manje će biti krađe. Kod nas već dva puta sekli kablove, nisu imali ni televiziju ni telefonske zbog tih lopova koji to rade. Eto, toliko, ja vas pozdravljam i hvala vam. Jedan odgovor ćete dobiti od gospodina Đorđevića, a drugi pretpostavljam od gospodina Glavaša. Da krenemo sa ovim prvim pitanjem. Da, evo, mi smo neposredno pred emisiju baš pričali o javnim česmama, baš sva trojica, i konstatovali smo jednu stvar koju ćemo u narednom periodu unaprediti u tom smislu. Na javnim česmama piše da li je voda za piće ili nije, ali nije to jezički propraćeno, pre svega zbog turista koji dolaze u Beograd, tako da ćemo mi to u narednom periodu otkloniti. Što se tiče javnih česama, Beogradski vodovod i kanalizacija vodi računa o 156 javnih česmi i one su pod stalnom kontrolom. Da nije tako, sva voda bi bila za piće, ali pošto je pod kontrolom, onda na određenim česmama i piše da nije za piće, tako da i sa te strane naši sugrađani mogu u potpunosti da budu sigurni. Naravno, tu je se postavlja pitanje zašto nije i tako dalje, to je već pitanje zaštite vodoizvorišta i tako dalje, šta se već tu dešava. Konkretno ova česma što je ona pitala? Što se nje tiče, ukoliko voda nije za piće, znači tu stoji natpis, piše da voda nije za piće i to se onda stvarno ne preporučuje se pije, jer tu... Znači, ko zna odakle se... Jeste, odakle se, šta se... To je ovo malo pređašnja moja konstatacija o pitanju zaštite vodoizvorišta. To je ono na čemu stalno i radimo. E sad, druga stavka, nije uvek lako dokazati kada se dođe na stovarište šta i odakle. Zato što lica koja to kradu oštećuju samim tim, to jest lome ih u sitnije delove i onda to prodaju kao krajnju sirovinu ka stovarištima. Naravno, komunalna policija i sve nadležne službe intenzivno rade na rasvetljavanju svakog od slučajeva koji se desi. Evo, na kraju videli smo i danas jedna od vesti je da je uhvaćen jedan od počinilaca, konkretno, pošto smo malo pre baš pominjali i autoput, znači jedan od počinilaca je uhvaćen. Mnogo počinilaca je uhvaćeno i u komunalnom sistemu grada Beograda. Naravno, to je, nažalost, kazna koja tada ide za to, pošto se gledaju vrednost toga
je po nekoliko stotin ili nekoliko hiljada dinara koje lice koje takvu štetu napravi, a nažalost posljedice mogu da budu milionske. E sad, ne dozvoljava nam pravni sistem da ga optužimo u startu za posljedice, nego možemo samo za nanošenje štete, to su prekršajne kazne i slične stvari. Naravno, stalno se radi na tome i intenzivno. Veliki broj slučajeva je otkriven, čak smo imali situaciju, to je bilo i u medijima, kada smo i neke ljude iz sistema otkrili da su nanosili štetu sistemu, tako da su i oni bili adekvatno kažnjeni, sankcionisani i sve ostalo. Tako da nek ne brinu gledalci, ozbiljno se radi na svemu ovome. Nažalost, neke socijalne grupe ne možemo da kontrolišemo, oni nekad rade pod okriljem noći, nekada rade čak toliko da će da se dešava i posljedica po njih, čak i sa smrtnim ishodom, dok pokušavaju da ukradu deo komunalne infrastrukture. Jeste, međutim, ovaj naš sistem moralo bi da se malo preorganizuje u tom smislu, kad pominjemo neke socijalne kategorije, međutim... Dok se to ne desi, mi radimo u postojećem pravnom okviru. Dobro. Ne znam šta da kažem, znam šta bih sada sve ispričao, ali otići ćemo mnogo daleko. Hajde da se vratimo ovdje mi u ovaj naš studio. Tema nam jeste voda, voda generalno, voda kao resurs koji je najbogatiji i najvredniji. Jedna stvar koju stalno apelujemo, ja bih voleo da se još jednom vratimo na to, Reni, bunari i zaštita vodoizvorišta. Ajde, to smo došli malo i malo čas kad smo krenuli pričamo o pitkoj i nepitkoj vodi, kad su naše Česko pitanje, upravo to. O toj zaštiti. Reni, bunari, koliko je to sve važno? Da čujemo od vas, gospodine Đorđević. Hvala. Koliko je to važno, koliko je važna zaštita, znači vodoizvorišta, Reni, bunari govori u stvari i znači, strategija koju ćemo imati u narednom periodu, a pre svega, znači, da kažem, u sljedećoj godini, a to je da ćemo povećati broj Reni, bunara na kojima ćemo raditi regeneraciju. To znači da će tu ići na utiskivanje novih drenova, rekonstrukciju onih drenova koji već postoje. Znači njih će biti u odnosu na ovu godinu puta dva, ove godine 4, sljedeće godine 8. Uz onu rekonstrukciju gdje ćemo dobiti još praktično uštediti jedan reni bunar, to govori o tome koliko ćemo raditi na tome da povećamo količinu vode koja će biti, pitke vode koja će biti na raspolaganju građanima. Ono što je bitno, što isto treba naši građani znaju, u sama investicija što se tiče izgradnje novih reni bunara u startu nešto veća, ali je u eksploataciji se dobije jeftinija voda i kvalitetnija, znači u samom startu u odnosu na vode koje idu Savom, odnosno Dunavom. A pre svega kažemo Savom, pošto da ne bi bilo zabune koju vodu pijemo i šta pijemo. Savsku. Savsku. I sad ovako, pada mi na pamet nešto i ja mislim da možda to ne bi bio loš propagandni, ne trik nije, ali jedna akcija, kampanja. Pa ozbiljno, zašto ne bismo se sa gospodinom Vjodragom Popovićem dogovorili da za saradnje sa tobom, Turističkom organizacijom Beograda, izađemo sa jednim sloganom. Vrlo sam ozbiljan sada da se recimo napravi jedan slogan i propratni videomaterijal već kako to ide, da bi se istaklo Beograd pije zdravu vodu. Ljudi moji, kada se tako nešto napiše i pusti u svet, ja smem da garantujem ovako vrlo odgovorno, ovako što kaže ad hoc analiza, praktično bez analize, da bismo barem 10% posetilaca iz inostranstva privukli samo zarad takve jedne rečenice. Jer znamo, evo, čovjek se javlja iz Nemačke i kaže oni piju tehničku vodu. Kad nekom kažeš New York, ti onda pomisliš na one zarđene slavine po hotelima, ne smiješ da tu ništa, ne smiješ sumirst, tako rečim. Beograd ima svu privilegiju ovog sveta da ležimo na tim izvorištima, bazenima, rekama, zdrave, čiste, nezagađene vode. Mi imamo jedan slogan već koji onako poprilično odražava ovo što, nešto što si malo prepričao, a naš slogan je, i to je na svim našim reklamnim materijalima koje idu, a to je dobri ljudi, dobra voda. I kad su me pitali u jednoj emisiji šta u stvari to znači, onda sam ja rekao ovako,
Pa svake godine se povećava broj turista koji kod nas dolaze. Znači tu sam negdje. Zato što smo dobri ljudi, a pošto smo dobri ljudi moraju da piju dobro. A to je nekako iz trećeg plana, gospodine Đorđević. Ajmo mi, znate kako to je reklama? Reklama. Znači, hajmo da izađemo u svet sa nečim takvim, konkretnim, direktnim i da vidimo što će da bude. Evo ja predlažem vam sad. Vi ste čuli? Gospodin Gašiću, još samo da čujem Izvek Popović, pa vlada, pa gospodin Vučić, pa da krenemo s tako nečim. Ne, ozbiljno, ja se ne šalim uopšte. To je jedna nacionalna strategija mi mora da bude u tom smislu. Retkost je i ono što uvek ističemo, Beograd, na teritoriji Beograda ne postoji termin ili kategorija tehnička voda, postoji samo zdrava, čista voda. Naravno, e sad, ima jedna stavka samo koju smo malo zagrebali prošle emisije. Beogradski vodovod i kanalizacija ne drže trenutno celu mrežu grada Beograda, to jest deo rubnih opština ima svoje firme, svoja preduzeća, apsolutno, znači tu smo da im pomognemo, jer dešava se nekada i ta mala zabuna, pa čisto da i to malo pojasnimo. Naravno, naša strategija, i to ono što smo pomenuli, naša strategija je da će u narednih 10 godina svako domaćinstvo imati vodu iz vodovoda, jer nema još uvek cela teritorija grada Beograda tu privilegiju, i imati svoju kanalizacionu mrežu. Pošto znamo da su određeni delovi teritorije, to bi moglo da nam bude onaj uvod u priču. Zašto? Zato što se i u ovom momentu dešava zloupotreba kanala, zloupotreba kišne kanalizacije. Razumemo naše sugrađane da nisu svi u mogućnosti to da reše, ali baš zbog toga i postoji vodovod i kanalizacija gde uvek mogu da dođu po savet. Jer nemojte vašu septičku jamu vezivati na kišnu kanalizaciju, nemojte, ne daj Bože, što se dešava još da čak puste kroz... Imali smo slučajeve da... Komšijin plac. Ne samo kroz komšijin plac, nego i kroz otvorenu kanalsku mrežu. I to. I to se dešavalo, jeste, pa se čak dešavalo da puste i na neposrednoj, to jest u neposrednoj blizini vodovodne cevi. I to vodovodne cevi koje njima dovodi vodu. Ako sad ja mogu da se nastavim, a vama to je u formi nekog, konstataciju u formi pitanja, to je ono najnepopularnije, ja to mrzim kad čujem na televiziji, ja ću to da uradim upravo. Konstatujemo sledeću stvar, zato kažem konstatacija. Upravo nebriga i loša briga o sobstvenim kanalizacijnim uređajima, odnosno septičkim jamama, kopuje se bilo gde i bilo kako, to negde odlazi, ljudi moji. Znači, to negde se sliva, ide to prirodnim tokovima. Ako je to u blizini neke javne česme ili izvorišta, eto vam onda odgovor na pitanje zašto to je tabla nije pitka voda. Pa kako da bude? Nije bakteriološki ispravna. To je to. Ajmo dalje sad. Pošto to je jedno povezano kolo, da ne kažem vrzino kolo. Kada ćemo konačno da sa punim elanom, punom energijom krenemo u sanaciju tih problema koji se svode pod ime kanalizacije. I odmah da pitam, delegiran sam od sugrađana, Sunčani Breg je bio u planu, gospodin Kocić, predsednik opštine Rakovica, je rekao da će Sunčani Breg od... Ja sam tu pitao, ja sam sada lokal patriot, ja molim da se ovde obrate, ja ću da se kandidujem, šalim se, neću ništa se kandidujem. Hoću samo da kažem sledeće. Od ulaska u naselje Miljakovac 3 do izlaska tamo skroz, s druge strane, da je Sunčani Breg baš taj deo, to se zove Sunčani Breg. I predviđena je kanalizacija sa one desne strane koja naginje onom tamo manastiru. A leva ide na nešto drugo. Na drugu stranu. E, aj sad vi mi kažete, počinju radovi ove godine ili ne? Evo ovako, ja ću da kažem ovako, znači, izgradnja vodovodnog i kanalizacionog sistema je definisana strategijom, desetogodišnjom. Definitivno. I to je dokument koji je javno dostupan na sajtu Beogradskog vodovoda i kanalizacije, na sajtu grada, i tamo, znači, svi građani mogu da vide tačno dinamiku u kojoj će se sprovoditi izgradnja i vodovodnog i kanalizacione mreže. Tako da sad ne pričamo pojedinačno gde će šta da bude i kako će da bude. Ja sam ovde spremio šta je što se tiče kanalizacije za sledeću, u prvoj polovini sledeće godine. Znači imamo kanalizaciju u Rakovici, Borivoja Milivojević ulica. U Rakovici, Borivoja Milivojević. Znam da je Rakovica, nego gde je ulica? U Rakovici. U Rakovici, da. Onda Vinogradska. Izgradnje fekalne kanalizacije u Vinogradskoj ulici u Novom Beogradu. Znači, rekonstrukcija u radničkom naselju u Železniku, to je kišna i fekalna kanalizacija. Pa imamo onda rekonstrukciju 6 km kanalizacione mreže u celom Beogradu,
tamo, znači, gde postoje planski dokumenti, što je inače nama veoma veliki problem i u rekonstrukciji kanalizacione vodovodne mreže, što ne postoji planska dokumentacija, odnosno najveći problem su nerešeni imovinsko-pravni odnosi, odnosno ovakav način građenja kakav je bio kod nas. I ono što isto želim da napomenem, to je izgradnja kanalizacione mreže za ulicu Porodice Trajković na Banjici u dve faze, gde bi se praktično izgradnjom toga stvorili preduslovi da se reši taj veliki problem koji postoji tamo već isto tako decenijama, a pre svega i zbog toga što se upravo tamo kanalizacija izvela u neki potok, pa ona ide jednim delom otvorenim delom, pa imamo neki otpad tamo isto koji ide gore od raznih ustanova iznad iz Kumodraža i tako dalje, tako da mi pokušavamo, znači, da i ono što je van ove strategije isto tako, što iz sobstvenih sredstava, što iz sredstava, znači, našeg osnivača grada Beograda, resornog sekretarijata za komunalno stambene poslove, isto tako pokušamo da što više uradimo, naravno, u skladu i sa finanskim i sa našim materijalnim resursima, odnosno ljudskim resursima i tehničkim koje posjedujemo. Može neko da napravi kanalizaciju, a da vi to ne znate? Smem li ja to, izvinjavam se, molim vas, i to baš na ovakvom upadanju, nažalost, to je ono što se dešava. I ja ću ovo, još jednom, pošto ovo sad nije samo beogradska tema, ovo je tema celog našeg regiona. Pre nego što krenete da gradite individualnu kuću, objekat stanovanja ili objekat stanovanja za kolektivno stanovanje, obratite se bilo kojem, u slučaju Beograda, Beogradskom vodovodu i kanalizaciji za dobijanje uslova. Pa ukoliko i ne želite da uradite sve po papirima, makar uradite po uslovima koje ste dobili. Ne smem da kažem, znači, nemojte da radite po papirima. Ne. Uslovi su prvi papir koji morate da dobijete. Da bi ta mreža i kasnije, kada uđete u legalizaciju toga što ste uradili, mogla da bude adekvatno primljena. Jer jednostavno, sve što radite, na kraju krajeva uvek i pozovite vaš nadležni vodovod i kanalizaciju da izvedu radove u vaše ime, u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima. Ali u jednom momentu moramo da kažemo, sada je dosta. Jer ne može se širiti sistem u nedogled. To je znači u jednom momentu će praktično na taj način da bude kompletno zagađena naša životna sredina. Ali sami sebi zagađujemo životnu sredinu. Ne možemo da pustimo vodu iz toaleta da ide po ulici. Ne možemo da pustimo iz, pošto ima na teritoriji grada Beograda i štala i svega ostalog, ne možemo da pustimo, apsolutno, ne možemo da pustimo da sve to što izlazi iz štale ode na ulicu ili ode u kanalsku mrežu, a dalje ta kanalska mreža prolazi kroz naselje. Dešava se. Ima situacija, znači, gledali smo na teritoriji Palilule. Takve situacije se dešavaju. Znači, uvek moramo da apelujemo na naše sugrađane da urade stvari u skladu sa pozitivnim propisima, a da se uvek obrate nadležnim preduzećima da dobiju uslove po kojima se može uraditi. Ko će da finansira i kako, to je druga stvar. To se opet dogovara. Može se dobiti i na rate, mogu samostalno da urade deo radova, ali u skladu sa tim uslovima. Jeste pod našim nadzorom. Znači, mi insistiramo na tome i to je naročito prihvaćen model kod izgradnje vodovodne mreže gde su se grupe građana preko mesne zajednice ili opština nama obraćali sa namerom da oni sami finansiraju izgradnju da li vodovodne ili kanalizacione mreže. Mi smo tu izlazili u susret time što smo davali, znači, tehnička rešenja. Prvo vidimo da li postoji tehničko rešenje. Ukoliko postoji tehničko rešenje, damo to tehničko rešenje i uz naš nadzor se ta mreža izgradi. Mora da postoji vaš nadzor. Jeste, postoji naš nadzor, uđe u naš sistem tehnički, pređe kod nas u održavanje i onda mi vodimo račun o tome. To je, da kažem, najispravniji i jedini pravi put da ne bi imali kasnije problema koje sada imamo u pojedinim delovima grada i što se tiče vodovodne i kanalizacione mreže. Dobro, mi nastavimo dalje našu priču. Pričali smo o značaju Makiša 2, rekli smo da su to neke nove tehnologije. Pa ajde samo još malo da pričamo o novim tehnologijama. Šta znači to snimanje kvarova? Piše meni ovdje, je tako, snimanje kvarova, kvaliteta vode, gospodin Glavaš. Naravno, to ono što sugrađani znaju da neka kamera postoji. Kako to ide? Pa dobro, javno. Ajde, kako to ide?
Pa vrlo jednostavno, znači pusti se kamera kroz cevi, vidi se, ako pričamo o kanalizaciji, ustanovi se gde je kvar i kvar se tu, jeste, kvar što, se tu ovaj, rešava. Dolazim sa jednog pregleda da se slično i ljudski organizam tretira, uz laku anestesiju. I tako dalje. Ali dobro, naravno, ovo treba da znaju i oni, Boga mi, jest, i ovde. Naravno, ovo treba da znaju i svi oni koji, nažalost, ovo što je Darko malo pre pričao o priključenju fekalne kanalizacije na kišnu. Onda mi to vrlo jednostavno rešimo, pošto smo imali nekih prijava da to naši sugrađani rade, onda pustimo kameru i ustanovimo da li stvarno, gde je to? Da li stvarno postoji taj divlji priključak, mi ga zovemo divlji, odnosno crni priključak, ili ne postoji i onda takav priključak ukidamo. To je znači vrlo, vrlo jednostavno rešenje. Ako ne gledamo samo kvarove, nego gledamo i ovaj, način na koji se određeni sugrađani ovaj, priključuju. Ali linijske instalacije treba da tretiramo praktično kao organizam, jer ukoliko sve funkcioniše, tad naši sugrađani nemaju problem. Evo, na primer, kao jutro sam se desio jedan veći kvar. Desio se kvar kod tržnog centra Ušće, silazak sa Brankovog mosta, gde je jedna velika količina tople vode iz toplovoda iscurela, to jest došlo je do pucanja instalacije, jer činjenica imamo hladno jutro, topao dan, pa dilatacija radi svoje. Nisu nam sve instalacije u godištima u kojima bismo želeli da budu, to ono što smo pričali prošli put, mi imamo cevi koje su stare i po 50 godina, a još uvek vrše funkciju i to ono što strateški menjamo. I činjenica je, kada dođe do jednog takvog kvara, dolazi do zastoja u saobraćaju, uključuju se druga preduzeća, znači sad se već uključila signalizacija Beograd puta, uskoro se uključuje operativa Beograd puta, tamo su na licu mesta i radnici vodovoda i kanalizacije, ali i radnici beogradskih elektrana, jer ukoliko svi zajedno ne otklone to, onda dođe posle do većeg problema i na kraju do praktično prekida u sistemu, a to je ono što po svaku cenu želimo da izbjegnemo. Imamo neki 12 minuta za ovu našu današnju priču, ja moram sad malo, vi ćete me razumeti, gospodine Đorđević, za malo da uputimo i na neke druge deonice ovog grada i na druga gradilišta. Beograd ih je prepun i to je lepo da se vidi, jer prošle su izbori i nisu nikakve kampanje u toku, predsjednički su tek do godine, a u Beogradu se, Boga mi, gradi, radi punom parom. Gde sve, pitanje je, a ono što je meni posebno drago, milo, kako god hoćete, i molio bih sada našu milu i dragu predivnu režiju da nam pusti malo ovaj, pod brojem nula. Piše Beograd danas, da to danas je pre postavljanja ovih skalamerija na fasadi dole u Karađorđevoj, ali ovaj, i vidjet ćemo viziju Beograda za 10 godina kako će to da izgleda. Evo, gledamo sada ove fasade, gospodine Glavaš, dole su postavljene skele, ovo je već urađeno. Ovo gledamo kako je izgledalo pre rekonstrukcije sama zgrada GIO zavoda, to je Beogradske zadruge. Tako je, to su ti stranice. Trenutno se u Karađorđevoj ulici uz već sanirane zgrade radi 9 novih fasada samo u toj zoni. Naravno, evo vidimo, vreme je učinilo svoje. Opet, ja moram da podsjetim, nije samo grad Beograd taj koji treba da reaguje. Fasade su vlasništvo zgrade, to je vlasništvo skupštine stanara, to je saveta zgrade. I najlakše radimo ukoliko svako uradi svoj deo posla. Inače, predivne zgrade, prelepe zgrade. I ovo jeste jedan deo grada koji će se u celosti transformisati u narednom periodu. A ovo? Pa, ovo je sad, ovo, sad već, ovo sad već idemo... Znači, sad prelazimo na viziju Beograda na vodi, ma koliko to... Naravno, pa evo, već smo svedoci koliko su se izdigle već ploče na dve zgrade koje se trenutno rade i da iz dana u dan rastu, ali to je samo jedno od kapitalnih gradilišta na teritoriji grada Beograda. Naravno, sve to prati i strategija razvoja pešačke zone, sve to prati strategija saniranja fasada na celoj teritoriji grada Beograda. U ovom momentu je od strane Sekretarijata za komunalne stambene poslove pokrenut veliki broj gradilišta baš vezano za fasade. Sa druge strane, Direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda se priprema upravo za izgradnju fontane na Slaviji, koja će da bude prva faza radova u daljem sređivanju kružnog toka Slavija i okolnih ulica. U toku su radovi na proširenju pešačke zone na Kosančićevom vencu, na Obilićevom vencu, završavaju se garaže i samo uvodimo u sledeća gradilišta. Svedoci smo da je samo u prethodnim godinama
urađen kilometar i kilometar biciklističkih staza, to je u skladu sa novom strategijom. Baš smo prošle nedelje završili i nastavak biciklističke staze na Brankovom mostu, to jeste trajalo nedelju dana, ali sada imamo jednu modernu saobraćajnicu, prilagođenu, sklonjeni su oni ostaci starog vremena koji su tako stajali kao neki rastilman zub. Opet sa druge strane pripremamo se za sanaciju pešačke staze na Brankovom mostu i jednostavno evo gledamo kako se naš Beograd transformiše, kako se iz dana u dan otvara dalje ka turistima. Naravno, ovo je jedna vizija. Ono što trenutno imamo... Hvala vezir. Ono što trenutno imamo i što je najaktuelnije, to su sada pripreme za ove novogodišnje svečanosti. Ja opet malo pobegli od vodove, ali sve nekako povezim. Struja, voda, sve tu ide, znači linijske instalacije. Opet, komunalni sistem je nešto što se ignoriše ukoliko ne dođe do kvara. I tada se svi setimo da postoji komunalni sistem, a mi ostali u komunalnom sistemu praktično živimo taj sistem po ceo dan. Jer 24 časa mora da se radi, 24 časa je komunikacija među svim preduzećima u sistemu, a trenutno na teritoriji Beograda imamo znači, više republičkih preduzeća i nekoliko desetina gradskih preduzeća koji se bave komunalnim uslugama, komunalnom delatnošću i uopšte znači, proizvodnjom svega i distribucijom toga ka krajnjim korisnicima, to jest ka našim sugrađanima. Ako pričamo o dekoraciji, ja bih voleo da najavim jednu lepu akciju za sve naše Beograđane, a to je da mogu da se jave Beokomu na već poznate brojeve telefona i da praktično kandiduju svoju zgradu, svoju kuću ili terasu za novogodišnje osvetljenje, to jest da pokažu na koji način su to oni uradili i da praktično naprave mogućnost da osvoje jednu od vrednih nagrada. Danas smo dodali još jednu kategoriju, pošto su nam se javili već i privredni subjekti sa teritorije grada Beograda koji također žele da učestvuju, tako da ima i četvrta kategorija, to je najlepši praktično privredni objekat. I nagrade su izuzetno vredne. Prvo mesto u svakoj od kategorija će biti protivrednost dinarska, naravno, od 500 evra. Druga nagrada će biti protivrednost dinarska 300 evra i treća nagrada je u protivrednosti od 150 evra. Od danas praktično pa do 5. decembra sugrađani mogu da se javljaju, da predlože svoje objekte da uđu u samo ocenjivanje, a od 5. do 15. decembra komisija koju čine Sekretarijat za komunalno-stambene poslove, Sekretarijat za energetiku, JKP javno osvetljenje i JKP Zelenilo Beograd, naravno sa predstavnicima Beokoma, će da obiđu. I moram da kažem, ovo je samo jedna od akcija koju radimo sa našim sugrađanima. To je važno da znaju i ostale samouprave, jer naši sugrađani su ti koji su nam korektivni faktor. Oni su naši partneri u svim poslovima koje radimo. Na kraju krajeva to je ovo što je gospodin Đorđević već jer i samim dobijanjem uslova sugrađan je partner u svemu što komunalni sistem Beograda radi. Gospodine Glavaš, vi znate, mlad ste čovjek, šta naši mladi koriste kao termin kada neko stalno ima, ono, kada neko namćur. Namćur se u moderno vreme zove hejter. Ima još. Čekajte, polako. Sad ste išli u tog priču da se najbolje i najljepše osvetljena kuća ukrašena za Novu godinu, tako da je uđe u kategoriju tu takmičarsku i da se nekako izabiru to. To je predivno, divno, fenomenalna ideja. A zar ne mislite da će se pojaviti neko, ja sam ušao u jednu raspravu na Facebooku sa jednom mladom, čak interesantnom damom, koja je rekla da su ukinuli ovu rasvetu, mi bi imali po 1000 evra više u džepu da platimo struju, ne znam ja šta. I onda sam ja ušao u tu neku priču i pokušao da objasnim, ali nisam mogao da shvatim koliko to je zadojeno nekom. Pokušao sam da uđem, da tom polemikom koja je javna, naravno, da drugi vide, onda se to malo raširilo i onda su se pojavili takozvani hejteri koji ne mogu da verujem. Pa onda sam ja pitao, pa zar biste volili da u mraku dočekamo, a da smo to uradili, da pogasi Beokom sva ta svetla, da grad Beograd u to ne u mrak, šta ćete onda da radite, vi isti ti hejteri? Onda ćete napisati da vratili su nas u srednji vek. I nikada nikome ne može dobro, ne može se uvek svima udovoljiti. Ono što je važno reći... Znam, ali shvatate da ćete sada, da će neko da se nađe sada da kaže troši se struja, vi... Evo nešto, ja ću jednu paralelu da izvučem. Jedan promil
više struje se troši ove godine nego prošle godine. Jedan promil. Jedan promil. Za potrebe novogodišnjeg osvjetljenja i to je izračunato. Eto. Promil. Zašto? Sekretarija za energetiku i JKP javno osvjetljenje su sproveli nabavku za novu novogodišnju dekoraciju u skladu sa zakonom. I osnova te nabavke je bila da elementi koji stignu budu štedljivi. Štedljivi elementi najnovije generacije koji troše i po 10 puta manje struje nego stari elementi koje su oni zamenili. Na taj način smo dobili 51 lokaciju na teritoriji grada Beograda koja je dekorisana. Dobili smo najsavremenije novogodišnje osvjetljenje i najveći broj lokacija ikada osvjetljen na teritoriji grada Beograda uz potrošnju struje koja je 20 i nešto kilovata. Kilovata. Ovdje u studiju trenutno radi više od toga, više nego prošle godine. Sigurno. To je. Gospodine Đorđeviću, malo smo odlutali od osnovne teme danas, ali neka nam bude oprošteno. Sve su ovo važne priče. Kao što vidite, bliži se Nova godina. Posebno ćemo mi da pričamo o tome što smo sada počeli. To ćemo početi. Da, tek nas to čeka. Tako je. Kakvu poruku imate za naše sugrađane? Kakvu poruku imate za sve one koji dolaze u Beograd? Stvarno ono što sam ja već izmislio toplu vodu pa rekao Beograd pije zdravu vodu. To jeste činjenica, ali ja sam to nekako poželeo da to uđe u neku vrstu direktne, konkretne i agresivne kampanje u tom smislu da animiramo ceo svet, da znaju da je Beograd jedno lepo mesto na ovoj planeti, predivno mesto, osvetljeno mesto, poput svih evropskih gradova, kao Pariz, što je osvetljenje, tako gospodine Balaša. I da onda možemo da počnemo tako. A šta vi sad možete da u tom smislu obećate našim sugrađanima? Ide polako ta Nova godina. Sad smo došli do jedne interesantne ideje, a to je da možemo da napišemo i u svim hotelima da oni koji stanu piju zdravu vodu. Znači, nema ono kao, usjećam se svega mi, u Čumirku su nam rekli, nemoj da ova voda, slučajno, nemoj da pijete, kaže. A i pazite kada perete zube da da vam nešto ne... Ali, s druge strane, Sofija se hvali svojom vodom, jer oni imaju onu meku vodu, pa kaže, kad se tuširaš, kaže, kao kišnica. Moraš pola sata duže da planiraš da ostaneš u hotelu da bi ispro to peno sa glave. I to je fenomenal. A onda to treba iskoristiti, je li tako, gospodine Sarčić? Jeste. Gospodine, kao što znam, već mu se sjaje oči da mu se dopada ideja. Vi kažete da to je već jedna nadogradnja, ali to sve može da poprimi formu neke akcije, je li da? Jeste, može. To je, da kažem, jedna poruka, a druga je ono što je Darko malo prepričao, to je da zamolimo sve naše sugrađane koji imaju problema, koji hoće da uđu u neki sistem izgradnje vodovodne, odnosno kanalizacione mreže, da nam se slobodno obrate. Mi stojimo na raspolaganju sa svim svojim resursima, da izađemo u susret, da vidimo gde je to moguće, na koji način je moguće i da praktično uđemo u jedan, ono što svi hoćemo, a to je da uđemo u jedan pravni sistem i što se tiče izgradnje vodovodne kanalizacione mreže, što se tiče naplate, da tu svi oni koji su u sistemu znaju da to što su troše, da to stvarno jeste toliko, što je i sada slučaj, ali imamo jednu kontrolisanu priču što se tiče tehničkog dela same mreže, a ne neke divlje crne mreže gde mi ne možemo ni da popravljamo, ni da održavamo i tako dalje, onda imamo ogromne rasture vode i tako dalje. Zahvaljujem. Tako dalje sljedeći put. Kad se budemo vidjeli, gospodin Glavaš, mi ćemo sada oficijalno se pozdraviti. Vidimo se i želim prijatan vikend svim našim gledalcima. Petak je, brate. Petak je, a najavili su lepo vreme i nek uživaju u svemu što se pruža. Uz zdravu beogradsku vodu. Beograd pije zdravu vodu. Gospodin Predrag Prodanović nam stiže odmah posle vesti, ali o tom potom.